Poštovani gledalci, i ove srede srdačan pozdrav iz našeg studija. Mi ćemo danas zajedno otkriti nešto više o seminaru tradicionalne borilačke veštine koji će se predstojećeg vikenda, odnosno 17., 18. i 19. septembra održati u Novom Bečeju. O tome će nam više reći predsjednik Udruženja građana, Centar za razvoj psihofizičkih i mentalnih sposobnosti Buđinkan Dođo i tvorac Ninđuca u Novom Bečeju Aleksandar Duin. Aleksandre, dobrodošao. Hvala lepo, hvala na pozivu. Dakle, ovo nije prvi put da vi dovodite velike majstore Ninđuca u Novi Bečej. Koji je motiv ovog seminara? Motiv seminara je ono što je u nazivu, a to je Buđukaj. Buđukaj je, da kažemo, druženje u borilačkim veštinama. A ono što je specifično za ovaj projekat je da smo ga u okviru Dana japanske kulture smo stavili ovaj seminar, odnosno u okviru Dah Japana 2021, koji ide pod pokroviteljstvom opštine Novi Bečej, koji su nam finansirali ovakav jedan projekat LEP i naravno uz naše pokrovitelje koji nas podržavaju, jer je dosta specifično ovako nešto organizovati i do sada na nivou Srbije se radilo, ali da kažemo nikad nismo išli van granica Republike Srbije u organizacijama. Po tome je specifično što bi samo i na početku zahvalio institutorima iz Hrvatske i Makedonije koji su potvrdili dolazak i organizaciju i sve, ali zbog ove novonastale COVID situacije, oni su otkazali. To je institutor 15. dan Ninđucova Mati Kurtonjek iz Zagreba i Igor Doždenski 15. dan institutor iz Makedonije. Veliko im hvala, stvarno. Pored njega dolazi nam iz Austrije Zoran Radaković, on je takođe isto visoko zvanje institutora 15. dan Ninđucova. On će doći i bit će s nama tu na seminaru. I pored njega imamo još 4 institutora koji će biti iz Srbije. To je Srđan Crngorac, 9. dan institutor iz Novog Sada i Satori kluba Novi Sad. Nastao Blažo, 15. dan institutor Ninđucova, isto iz Novog Sada i Beograda, ovaj sensei drži klubove. Vladimir Stevanović je 7. dan, on je iz Leskovca, tamo ima svoj klub, isto kvalitetan jako institutor. I Siniša Gačev, 10. dan institutor. On je naš novobečejac, inače i inicijator Ninđucova, naš stari učitelj. Trenutno živi i radi u Zrenjaninu. Tako da ovi 5 predavača će biti u toku 2 dana. 17. smo prevideli skup i jedno druženje članova i svih koji dođu da treniraju sa nama. 18. i 19. će biti u okviru sportsko-rekreativnog centra Novi Bečej, znaš, popularno nazvane sportske hale. Bukvalno je ceo dan, znači od 8 ujutru do 19 časa posle podne sa nekim pauzama, gde će svi ovih 5 instruktora predavati svaku svoju temu koju je izabrao, tako da je to isto specifično, znači ne radi se jedna tema u Ninđucu, nego više tema koje instruktori daju i smenjuju se na svakih sat vremena. Tako da ono što je specifično da mladi koji su u veštini, sad imaju priliku da vide 5 visokih zvanja i kvalitetnih instruktora, koji će svaki na svoj način pokazivati jednu temu. To je ono što je retko i to je ono što je u stvari jeste sam duh Buđukaja i ono što smo mi stavili u organizaciji bez pokrovitelja ne bi mogli, a to je da je cena seminara 35 eura, gde oni koji dođu imaju 2 prenoćišta sa 2 doručka i 2 dana seminara. Znači, ukupno sve to zajedno za 35 eura ne postoji ne u Srbiji, nego nigde na svetu. Da se za trenutak samo zaustavimo, oni koji su Ninđucu, sigurno sam da znaju, ali za neke druge koji su možda lajci u toj veštini, šta zapravo znači taj 15. dan i koliko uopšte je potrebno da se do toga dođe? Pa, vremenski, jako diskutabilno. Da, to je individualna stvar. Znači, mnogo znoja, krvi, financija, vremena u smislu da nisam sa porodicom nekim drugim da se ulaže u sebe, u svoj samorazvitak, jer 15. dan u Ninđucu je najviše zvanje koje može imati. Da kažem, u danu je postoje dalje još neke titule koje se dobijaju samim od našeg glavnog doktora Masaki Hatsumija iz Japana, po čijem je organizacijom Ninđucu, odnosno Buđinkan organizacija. Tako da je mali jako broj uopšte, neki prošireni broj u Srbiji postoji 4 ili 5 šihana, odnosno 15 dan istora. Tako da kada vidite koliko ima kublova i koliko ima više izvanja, nije to tako baš lako dostići. Puno trude i ulaganja da bi se tako nešto dostiglo. Osim toga, i ovi dva instruktora koji su nižeg ranga imaju iskustva i u borbama i iz vojske i tako dalje. Znači,
kvalitet izuzetno visok. Zbog toga smo njih i odabrali u ovoj organizaciji. Jednostavno da pokažemo svima i u Srbiji i oko nas da je moguće organizovati međunarodni jedan seminar Buđukai, a da jednostavno niko ne profitira. Znači, svi ti instruktori koji dolaze, oni imaju određeni respekt i mi prema njima i oni prema nama. I zbog toga i se pokazuje kvalitet. Neko ko nije kvalitetan, teško da će doći da snima nešto pored njih, stani i pokazuje, ako misli da nije sposoban. Da, prosto da naglasimo kako je zapravo ova prilika. Pretpostavljam da i vi kao i sva druga i udruženje i klubovi i opstajete tako što se podržavate. Koliko često, recimo, vaši neke polaznici posećuju ovakve seminare i koliko to njima znači? Pa, u suštini ninđutsu je tradicionalna veština. Mi nemamo federacije, takmičenje i ostalo. Tako da nam je baza van kluba i jesu sami seminari. Seminare pohađamo 2 do 3 puta godišnje sa našim članovima, ali uvek u okviru svog mentora, jer ninđutsu je jako bitan mentor. Znači, trener je lako biti mentor, je nešto što je dosta, dosta teško, jer to je samo usmeravanje mladih i kroz život van borilačke veštine. Što mi kažemo, ninđutsu je život primenljiv i u sali i van sale. Znači, 24 sata da živi, da tako se postupa. Postoje seminari, ali su uglavnom, da kažem, u vezi mentora ili prijatelja mentora. I zbog toga je Buđukai specifičan što su svi u Srbiji radimo, vidimo, odnosno ne vidimo se, ali radi i postoje. Ovo je nešto što je i van ninđutsu, a isto specifično mogu doći da rade. I pozivamo i sve koji još ti nisu u ninđutsu. Javio se čak i jedan karate klub će doći da nas poseti. Biće s nama isto na treninzima, na seminaru, što mene jako prijatno iznenadilo. Tako da, bukvalno bilo ko želi može doći. Može imati znanje u tekvondo i karate, u džudu, bilo koje veštini. Da jednostavno vidi kako se radi to na jedan drugačiji način, tradicionalan način. Radit će se više tema, znači bit će i ruke borbe, bit će rad sa bokenom, odnosno drvenim mačem, sa štapom, džo-džucu i tako dalje. Znači, baš je dosta širok spektar tehnika koje će se raditi i samih baza koje će se raditi u vezi ninđutsu. Dobro, se osvrnemo samo još malo na ove generalije što se tiče smeštaja i hrane, kako ste to organizovali? Organizovali smo se da je prenoćište sa doručkom u Staroj Vranjevačkoj opštini, što je pod vlasništvom turističke organizacije, koja nam izašla susret da nam dozvoli tamo da budemo. Tamo imamo kapaciteta nekde oko 44 ležajeva, što je već, da kažemo, skoro popunjeno. Imamo jako lep odziv da sada bi trebalo bude između 45 i 50 učesnika koji su se prijavili iz Beograda, Novog Sada, Leskovca, Bečej, Novi Bečej, Zrenjanin. Sad ću vidimo da li još neko se još prijavljuje. Znači, do petka je bukvalno slobodna prijava. Mogu doći čak i na jedan dan ili dva dana, koliko god žele. A za ručak i večer smo uzeli ponudu od naših lokalnih restorana koji imaju svoj neki dnevni meni. Tako da će svi oni koji dođu imaće na raspolaganju gde žele, po nekim sniženim cenama, da idu na ručak ili na večer. Moramo i da spomenemo one kojima možemo da zahvalimo što su uopšte ovi ljudi našli u Novom Bečeju. Pa, prvo i ono što je, to je opština Novi Bečej, koja je ovaj projekat finansirala. Drugo, tu su oni koji nam nonstop i pomažu, ovo je turistička organizacija Novog Bečeja, koja nam uvek izlazi u susret. Sportsko-rekreativni centar, znači naša sportska hala koja je dozvolila tako nešto, ipak oduzimamo sportsku halu 2 dana, samo za ninđutsu, pošto pored svih ostalih sportova, to isto treba razumeti i pohvaliti. Sportski savez Novog Bečeja i svi naši, ovde mogu vidjeti i gledalci, naši pokrovitelji koji bukvalno nas prate godinama kroz sve naše projekte, znači ne samo u ovom projektu, nego i u samoodbranama i u klubu i uopšte kad radimo nešto humanitarno, stvarno se dosta pokrivaju. Jeste veći broj, ali jednostavno nema potrebe da se nudimo da pitamo nikog, da one samo da se oglasimo njima, oni su tu da nas podrže i to je stvarno veliko hvala. Eto, kažeš da još malo je mesta ostalo, svi oni koji bi možda želeli da ipak prisustuju, kome mogu se obratiti, pretpostavljam tebi? Da, mogu se obratiti meni, imaju na Facebooku, ima i grupa koja se dali i ovo je dešavanje. Na mom profilu, moj broj telefona također mogu pozvati i kažem, mogu se javiti i sam petak ili subotu ili nedelju, jer smo podelili tako instruktore da se oni podeljeni po satnicama, znači i u subotu i u nedelju predaju, ovdje kažem, isti predavači, osim Zorana
Radojković, koji će u nedelju morati da napusti jer ima privatno svojih obaveza dok je u Srbiji. Znači, mogu se prijaviti čak i u nedelju dođu u sportsku halu, znači bit ćemo u velikoj hali, u velikoj sali u sportskoj hali. Evo, samo da se malo osvrnem i na vaše udruženje. Malo je nezgodno sad dati neku prognozu, ali šta je ono što ste možda planirali još do kraja godine? Da li će biti još ovakvih okupljenja? Pa, za sada nam je plano da završimo ono što smo u ovoj svake godine započinjali. Osim ovog Buđukaja u organizaciji imamo još i projekat Samoodbrane, koje radimo svake godine. To bi trebalo se održi u decembru mesecu. I to je ciljeno na mlađe, uzrasta od 15 do 25 godina. Ja smo prošle godine pokrenuli, da kažem, dosta mladih je pitalo i žena starijih. Starijih diskutabilno, izvinjavam se, znači do neke 45-50 godina starosti su stvarno pokazali zainteresu za tako neki projekat. Tako da će mi ove godine van srednje škole i osnovne osmi razredi i ovaj, da kažem, srednju školu, bit će otvoreno za sve pripadnice lepšeg pola, besplatan kurs samoodbrane, koji će biti održan kao i uvek u tri dela, a to je poznavanje zakona, da nauče osnovne pružne prve pomoći i samo onaj treći deo gde je samo ovaj borilačka veština u pitanju. Ja vam želim u svakom slučaju puno uspeha u radu i zahvaljam se još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci i ljubitelji borilačkih veština, dakle još jednom, seminar će se održati i predstojećeg vikenda 17., 18. i 19. septembra u Novom Bečeju. Mesta još uvek ima, prijave su u toku, a detaljne informacije možete dobiti tako što ćete kontaktirati mog današnjeg gosta Aleksandra Dujina pozivom na broj telefona 060-16-26-351 putem Facebooka ili mailom na adresu acduin@gmail.com. Moje ime je Sanja Milenković, vi ste gledali još jedno izdanje emisije Iz mog ugla, a do naredne srede ja vas pozdravljam i želim vam svako dobro.